Nakon sjajnog plesa maturanata, pripreme za veliku maturu tek slede. Biraju se haljine, šminka, frizura. Upravo tim povodom došli smo do salona Daniela In i danas ćemo razgovarati o frizurama koje su u trendu ove godine. Daniela, šta je ono što nam ti preporučuješ za jednu takvu priliku? Pravo je vreme prosto da se posvetimo sebi, ne samo načinu ishrane, održavanju fizičke kondicije, već i lepoti koja sama progovori pre nego što bilo šta kažemo. Neke frizure koliko god se trudili i radili u kućnim radinostima prosto ne možemo da odradimo, zato postoje ljudi koji su prosto zaduženi za to. Mi smo upravo iz tog razloga ovde tu za vas, tako da možemo zajedno da odaberemo adekvatne frizure za vaše matursko veče. Matursko veče je prosto jedan važan događaj za naše školarce, bilo da se radi o maloj ili velikoj maturi. Mi smo pripremili par ideja koje će vam pomoći, kao što sam rekla, da zajedno odaberemo vašu odgovarajuću frizuru. Frizura prosto za matursko veče bi trebalo da bude drugačije od vaše običajne frizure. U zavisnosti od vašeg ličnog stila, odaberite frizuru koja prosto odiše vašom elegancijom i koja je u skladu sa vašom lepotom. Duga ravna kosa, hollywoodske lokne, konjski rep, toliko ima sada modernih punđa sa pletenicama. Punđe u kombinaciji sa pletenicom, one prosto naglašavaju vašu lepotu. Daju prosto neku ženstvenost i eleganciju. Što se tiče ravne kose, tu prosto grešaka nema. Hollywoodske lokne, i talasasta kosa vam prosto daju neki hollywoodski glamurozni izgled. Tako da ukoliko se prosto opredelite za bilo koju od jednu od ovih frizura, nećete pogrešiti. Isto tako što mogu da kažem jeste da frizuru morate da uklopite sa vašom odevnom kombinacijom. Ukoliko je vaša odevna kombinacija raskošna, kitnjasta sa puno detalja, frizura mora da bude dosta svedenija. Takođe, ukoliko je frizura glamurozna, vaša odevna kombinacija i bi ipak trebalo da bude dosta svedenija. Kada su boje u pitanju, koja boja je zastupljena? Pa ja iskreno ne bih da pričam o trendu što se tiče boje, iz razloga što matursko veče, znajući da su to mlade osobe, 14-15 godina, to je doba puberteta, kada se oni prosto usmere na trend samo, što je jedna velika greška, to su mlade osobe koje prosto treba da imaju frizuru u skladu sa njihovim godinama. I koliko su mlade devojke zahtevne kada su u pitanju te maturske frizure, kada dođu u salon, šta najčešće traže? Pa znate šta, to su uglavnom mlade osobe, kao što sam rekla, i oni prosto kada sebi zacrtaju nešto, to je tako i nikako drugačije. Volim da posavetujem, mada mi nekad malo teže ide od ruke, jer prosto oni žele ono što su oni zamislili, u neku ruku i da razumem. Ali eto, mogu da apelujem da prosto poslušaju i stručno lice i da tog dana zaista izgledaju adekvatno. Sve mlade dame koje nam ukažu poverenje tog dana mogu da odrade kod nas kompletan tretman. Što se tiče depilacije, šminke, nadogradnje, razrezivanje noktiju, vršimo nadogradnju trepavica, takođe solarijum. Znači sve možete da nađete na jednom mestu kako bi uštedili i vreme i novac tog dana. Odnos cene kvaliteta je veoma pristupačan, što znači da ćete za vrlo malo para dobiti kompletan tretman. Mi ćemo izaći u susret da do tog dana organizujemo jedne male akcije kako bi prosto omogućili svim mladim damama koje nisu možda u mogućnosti da odrade kompletan tretman tog dana moći kod nas u salonu. Danas ću vam ovako prezentovati jednu frizuru, to su krupne bogate lokne, koju prosto možete da nosite sa ovako jednom, pa da kažem ovako, u jednom haljinu.
upravo smo završili jednu elegantnu frizuru. Ukoliko želite baš da imate ovakvu frizuru, možete doći kod nas i mi ćemo vam priuštiti ovako jedno lepo zadovoljstvo. Ono što bih još možda mogla da kažem jeste da ova frizura pristaje svakoj odevnoj kombinaciji ukoliko ne stavljate dodatne detalje na njoj.